Hvala vam posebno na ovim preciznim rečima oko nepotrebnosti postojanja kolektivne ili nemogućnosti karakterisanja čitave jedne nacije kao kolektivno krivca za zločine koji su počinjeni. Umećemo to da pamtimo. Idem u Njujork, pošto onima koji bi želeli da optuže Srbe kao genocidan narod, neko mora da pruži odgovor i ja ću da im pružim odgovor, onakav kakav zaslužuju. Boleće i glava, ko što nas boli i srce i duša za ono što oni nama rade sa ovim rezolucijama.